Čekaj. Pozdrav ljudi, u ovom klipu ćete moći da vidite kako se mačkama seku nokti da ne bi mogli da grebu vaš nameštaj i uništavaju stan generalno. Prvi savjet koji treba da primenite je da mačku uhvatite kada je sveže naspavana, kada još ne može da se opire. Drugo i najbitnije, kada budete sekli maci nokte, potrebno je da obratite pažnju da im ne zasečete živac. Nokat izlazi tako što im stisnete ovu šapicu i vidite ovo crveno malo, to je živac. A ovo sve što je providno, to je višak nokta i to može da se seče. Možete ga seći najobičnijom grickalicom, evo mi imamo ovo za sečenje noktiju baš životinja, ali u principu rezultat je isti, samo stavite, sad ne znam koliko se tačno vidi, i sečete. Eto, ova maca je još u bunilu i ne zna šta je trenutno radimo. Mogu vam reći da mačke mogu da se pobune ponekad i da krenu da histerično da se bore za svoje nokte, ali to nije zato što ih boli, mislim boli ih isto kao kada vi sami sebi sečete nokte, nego eto jednostavno ne vole da ih razoružavate. Ali pošto ova maca živi u stanu, morat ćemo da ih isečemo jer će suprotno da ih oštri na nameštaju, a to nam nikako ne odgovara. Evo vidite, nije ništa teško, samo ne treba da zasečete živac i problema nema. Je li gotovo? Gotovo. To je to, maco. Hvala puno što ste gledali. Like ako vam se video svideo, subscribe ako želite. Do sledećeg viđenja. Ćao!